Poštovani gledaoci, dobar dan i dobrodošli u emisiju U Beogradu danas, koju realizuje televizija Šabac i dnevni list Danas. Ja sam Aleksandra Popović, a moj današnji gost je Aleksandar Šapić, nosilac liste broj 5, Aleksandar Šapić, gradonačelnik, na predstojećim beogradskim izborima. Dobar dan, gospodine Šapić. Nedavno ste predstavili plan i program za vođenje grada. Šta su neke glavne smernice koje biste hteli da naglasite? Šta je ono što je osnova tog plana? Mi smo to predstavili i nazvali koncept. Naš koncept razvoja Beograda. Mislim da je jedan ozbiljan plan i program. Ne može da se uradi do momenta dok ne uđete u unutar gradske uprave i ne suočite se sa realnim stanjem i javnih preduzeća i službi, i sekretarijata i tako dalje, ali koncept i pravac možete da napravite. Nismo radili ono što su radili svi drugi, postavljajući 10, 15, 20 tačaka, nekako mi se to čini suviše neozbiljno, jer ne može da jedan ozbiljan i dubinski plan razvoja grada da bude postavljen na tome da ćete asfaltirati tri ulice ili podeliti besplatne udžbenike, mislim. Ne znam čoveka koji bi bio protiv besplatnih udžbenika ili protiv besplatnih vrtića, ali nekako mi je i suviše petparačko predizborno da to bude sastavni deo jednog ozbiljnog plana. Pa dobro, ali negde ste rekli, naglasili ste više puta da će se taj program sprovoditi uz jedan širi društveni i politički konsenzus. Ne, to sam govorio vezano za infrastrukturu konkretno. Zato što, eto, pa sad možemo tu da uđemo u neke delove tog koncepta. Naprimer, imamo sada slučaj vezano za Beogradski metro. To je jedan od velikih infrastrukturnih projekata i ja sam tu naveo da mislim da za dobrobit Beograda, Beograđana i za budućnost uopšte našeg grada, što se tiče velikih infrastrukturnih stvari i pravca razvoja infrastrukturnog Beograda, da tu smatram da je bolje potrošiti malo više vremena u upravljanju jednog društveno-političkog konsenzusa i vlasti i opozicije što se tiče političkih stranaka i prosto svih društvenih relevantnih faktora, jer u onom momentu kada se usvoji takav plan, onda posle, u zavisnosti od promene vlasti, ne zavisi i razvoj Beograda. Zavisi će normalno od sposobnosti i kapaciteta ljudi koji ga vode, da li će ići brže ili sporije. Ali ne bi imali situaciju kao danas sa Beogradskim metrom, gde o njemu govorimo već više od 3-4 decenije. A danas smo... To nije dovoljno vremena za taj konsenzus. A da, ali to nije pitanje za mene. To je pitanje za one koji su pre 3-4 decenije se bavili time. Ja sad pričam šta bih ja uradio, a ne šta nije neko drugi uradio. Znači, pobegla mi je sad misa. Na pitanju Beogradskog metroa, i oni sada se raspravljaju oko toga da li treba linija da ide iz ovog dela grada u ovaj deo grada, ili treba linija da bude i u drugom delu grada. Znači, praktično studija izvodljivosti metroa još nije urađena, da ne pričamo o radovima. Još uvek nemamo stratešku odluku gde metro i kuda treba da ide i kako treba da se razvija Beograd, pa kako da očekujemo da ga ikad napravimo. E, oko tih stvari lično mislim da bez obzira ko bude bio na vlasti, ako ja budem bio u prilici, ja vodim Beograd, sigurno ću pokrenuti tu temu, ali mislim da bi bilo dobro i da ako neko drugi bude na čelu Beograda, da otvori tu temu političkog društvenog konsenzusa oko velikih infrastrukturnih stvari i strateškog razvoja Beograda, da ne bi sutra svaki put zavisili od promene vlasti, da li će uopšte da se rade ili neće da se rade, ili gde da gubimo vreme na ovakve stvari kao što se gube. Dobro, a koje su neke vaše smernice koje biste vi u okviru tog političkog konsenzusa predložili? Ne u okviru političkog, nemojte se ljutiti, mešate malo stvari, polako. U okviru te rasprave, pretpostavljam da to tako. Što se tiče metroja, ne bih predložio ništa. Predložio bih prvu stvar da se donese konačna odluka koja vrsta metroja je neophodna Beogradu. Da li je to laki metro, teški metro? Koje su prioritetne linije? Šta je to da bi beogradski saobraćaj učinili boljim, dostupnijim, kvalitetnijim? Znači, moramo da budemo realni i to je stvar koju bi zaista apsolutno prepustio struci. To nema veze ni sa kakvom politikom. Prepustio bi struci onog momenta kada bi se donala odluka. Ako bih bio u prilici da vodim tada Beograd kad je ona doneta, bi se potrudio to što pre bude sprovedeno. Što se tiče nekih drugih i ostalih stvari, ako ste me to pitali vezano za koncept Beograda, prvo što bih okrenuo Beograd pre svega Beograđanima. Vidim da i sada i u ranijim gradskim upravama se, a u ovoj posebno, se posvećuje strahovita pažnja stranim turistima. I sve što se radi, radi se zbog stranih turista. I ne mogu da shvatim to, moram da priznam.
i plasira se turizam kao jedna od glavnih privrednih grana Beograda, mislim da je to jedna, da je to jedna notorna laž za početak. Prvo, volio bih da vidim koliko ljudi žive od turizma u Beogradu, to je prva stvar. Druga stvar, ne može politika, lokalna politika Beograda bude usmerena ka stranim turistima, zato što turista dođe i prođe, a mi smo tu koji u Beogradu živimo. Treća stvar, ja mislim da imam pravo da govorim o tome, proputovao sam ceo svet, živeo na istoku i na zapadu i mislim da ne postoji gostoprimljiviji grad od Beograda, a mislim ni zemlja od Srbije. Tako da što se toga tiče, mislim da nema turiste kome nije lepo u Beogradu, ali koncipirati sve što radim u Beogradu prema stranom turistu apsolutno mora se promeni i mora razvoj Beograda i stvari u Beogradu se rade zbog Beograđana, a onda tu mislim na mnoge oblasti koje po meni treba da budu prioriteta, to jeste briga o ljudima, to jeste zdravstvena zaštita, to jeste, kao što sam rekao, razvoj te infrastrukture, kako velikih infrastrukturnih stvari, tako i zelenih površina, igrališta, terena, to jeste razvoj centara. Mi smo na Novom Beogradu mnogi stvari uradili, pa bi po tom modusu pokušali da uradimo u Beogradu. Tako je, znači razvoj tih sportsko-edukativnih centara, gde ćemo moći da kako deci, tako i odraslima priuštimo stvari koje danas moraju da plate, a koje se tiču van školskih aktivnosti, aktivnosti koje se dešavaju van radnog vremena i tako dalje. Znači, tu ima dosta stvari koje, normalno, besplatni udžbenici su sastavni deo toga. Mislim da o besplatnim stvarima možda ja imam najviše pravo da pričam, pošto za pohvalu je što grad posljednje 2-3 godine i mnoge opštine rade razne besplatne programe, ali ću vas podsjetiti da su besplatni programi pre 5,5 godina, to je 6, počeli na Novom Beogradu, pa su mi se smejali. Da, dobro, nije to sad jedina opština, nije to ništa novo u suštini. U Beogradu jeste. U Beogradu je novo, ne znam, u drugim gradovima Srbije, pričam sad o Beogradu, da, u Beogradu je novo i bila je jedina opština na kojoj je pre 6 godina počeo se rade besplatni programi na način na koji su rađeni na Novom Beogradu. Danas se primenjuju na mnogim opštinama, na ovaj ili onaj način, grad Beograd takođe primenjuje mnoge besplatne sadržaje i mislim da je to jedna stvar koja je izuzetno važna, jer tako mi u stvari budžetski novac građanima vraćamo i olakšavamo im kućni budžet kroz sve one stvari, kroz šta bi oni morali da plaćaju i finansiraju. Tako da to su neke, koga zanima detaljno, ja ne bih sad, može na naš sajtu sapic.rs da vidi, tamo postoji i taj moj izlaganje od skoro sat i po i ovaj sav ceo koncept razvoja Beograda sa akcentovanjem ovih oblasti, uveli bi nazad, bi vratili sekretarijat recimo za poljoprivredu, pošto pod poljoprivrednim zemljište se nalazi 75% teritorije grada Beograda, a neko je odlučio pre 4 godine da ukine sekretarijat za poljoprivredu. U momentu kada na sva zvona stalno slušamo kako poljoprivreda treba da bude jedna od naših glavnih privrednih grana, kako je poljoprivreda budućnost Srbije, kako u poljoprivredu treba da ulažemo, a gasimo sekretarije za poljoprivredu u okviru grada Beograda i tako dalje i tako dalje. A kad kažete da ipak o nekim važnijim stvarima treba da odlučuju stručni ljudi, mi za sada nismo od vas čuli mnogo imena, niti su se pojavljivali ljudi sa vaše liste, niste ih, na primer, u okviru predstavljanja programa izveli da kažete. Niste bili su ne samo moje liste, nego upravo stručni ljudi koji će zajedno sa mnom voditi Beograd, to jest biti moji saradnici. Ja ne manipulišem ljudima kao što manipulišu najveći broj na ovim izborima sa listama. Prvo, izborni zakon je takav da vi glasate za listu, a onda su pojedinci vlasnici mandata. Vi ne glasate za odbornike na listi, to je jedna velika zabluda kako se glasa za gradske odbornike. Vi kad izađete na izbore, na izborima se nalazi samo ime liste i nosioca liste. Vi ne znate ko će biti na toj listi. Na tu listu... Dobro, liste su, mislim, javno objavljene za sada. Opet ponavljam. Je pitan za ljude koje ste vi predložili. Da, sad sam počeo da vam objašnjam izborni zakon. Znači, kada glasate za liste, kada je izborni zakon drugačiji, vi onda izađete na izbore, recimo, evo sad su bili izbori na Hrvatskoj, na Kosovu, recimo, Crnoj Gori, Bosni, i vi onda dobijete listu odbornika. Vi na toj listi onda birate za koga ćete odbornika glasati i onda jeste odbornik ima pravo da bude vlasnik svog mandata. Kod nas to ne postoji. Znači, vi kada izađete na izbore, nema liste odbornika. Sad, ako mi pustite da vam objasnim, ja ću vam objasniti. Ako ne, onda vi ispričajte svoje, pa nema veze, može i tako. Što se tiče, znači, lista, na liste je apsolutno stavljam ljude koji će ostati odbornici. To su ljudi koji čuvaju moje glasove i to su ljudi koji neće učestvati u političkoj trgovini. Nijedan od ljudi sa liste neće podnositi ostavke, tu nema ni košarkaša, ni umetnika, ni bilo kojih drugih ljudi iz druge oblasti koji su otvoreno čak i rekli da se neće baviti upravom grada, a nema ni onih koji će podnositi ostavke pa će završavati na nekim drugim mestima. Naši odbornici su odbornici, oni će čuvati naše glasove i mandate i neće, pokušat će da ne dozvole, činit ćemo sve, na Novom Beogradu smo uspeli, da ne učestvujemo u toj političkoj trgovini gde se onda otimaju odbornici, potkupljuju i tako dalje. To je jedna od glavnih
grana privrednih ili sportskih u Srbiji posljednjih 15-20 godina, pa smo čak dobili fiktivno lika Preletačevića Ljubišu na račun upravo tog preletanja stranke u stranku. Mi imamo ljude, samo završim, molim vas, samo vas molim da me pratite, pošto ste mi postavili pitanje na koje vam nisam odgovorio, onda ako postavljate sledeće, mogu da pomislim da ili me ne slušate ili vas ne zanima moj odgovor. Znači, postavili ste mi pitanje vezano za liste i da niste videli stručne ljude s moje liste. Polako. Ne, nisam rekla da nismo videli stručni. Stručni ljudi, juče smo, jedini sam do sada pokazao imenom i prezimenom 20 ljudi i rekao za koje oblasti će oni biti zaduženi ukoliko se budemo bio prilice vodi grad Beograd. To još niko nije uradio, pa čak ni vladajuća stranka koja danas ima ljude na mestima gradskih sekretara, ako iz nekog razloga kriju. Ovi ostali koje smo videli, uglavnom predstavljaju popularne ličnosti iz raznih oblasti, ali mi ne znamo ko su oni, čime će se baviti u okviru lokalne samouprave, to je grada Beograd. Znači, što se tiče liste koju ja predvodim, odbornici će ostati odbornici, stručni kadar je juče predstavljen, njih 20 je predstavljeno, ima ih naravno više, to su moji saradnici što u opštini Novi Beograd, što ljudi koji su nekada ranije bili, vodili neke gradske sekretarijate, javna preduzeća, to su svi ljudi koji imaju značajno iskustvo iz lokalne samouprave i mi smo jedini, upravo suprotno ovome što ste me vi pitali, predstavili ljude koji će sutra, ako budem bio u prilici ja da vodim grad Beograd, biti na odgovornim mestima i rekli ko su oni i kojim oblastima će se baviti. Dobro, tako da kažete da se odbornici sigurno neće povući, evo, na primjer, drugi na listi Željko Ivanji, koji kažete da neće sigurno preletati, a on je bio član G17 plus i Srpske narodne partije. Sada kod vas, jel ste sigurni da će ostati na vašoj listi? Znate šta znači preletanje? Termin. Šta znači po vama? Ne po meni. Termin preletanje znači kada ste izabrani na jednoj listi, onda u tom mandatu pređete na neku drugu. Pa ja vas pitam, jeste sigurni za njega da neće otići? Zašto ne bi bio siguran? Gde vam to preletao? Pa dobro, ne kažem da je preletao, kažem da je promenio više stranaka. Po toj teoriji ja mogu da kažem da li sam ja sad siguran da mi vi nećete ukrasti ovaj sat kad budem otišao do toaleta. Vi ćete reći, a zašto bi vam ja ukralo? Pa dobro, ali možete da mi ukradete. Tako da ta teorija da... Po pitanju svega u svakoga sumnjate, svašta bih ja mogao sada da sumnjam na vas ovdje ako vas prvi put u životu vidim. Ja vas samo pitam po kom osnovu ste vi zaključili da bi Željko Ivanji mogao da preleti na neku drugu listu? Ne, nisam ja to zaključila, ja vas pitam, jesu to ljudi koji imate apsolutno poverenje da će ostati... Vi ste me pitali konkretno za Željka Ivanja. Ja ne znam zašto bih sumnjao da će on da pređe na neku drugu listu. Ja ne znam. Znači nemate sumnje, verujete, u njega i sve ostale ljude sa liste. Stvarno mislite da bih stavio na listu ljude u koje ne veru? Pa ne znam, samo vas pitam, ne mislim ništa. Pa moram da priznam sam, ja stvarno mislim da ćemo ovdje pričati o nekim ozbiljnim stvarima, pošto ako budemo dovodili, ako me budete na taj način pitali sve dalje, ja opet kažem, onda možete sve da me pitate što vam padne na pamet, ja kažem, pa da li je to logično, možete kažem, pa da, ja vas samo pitam. Mislim, kako da vam kažem, ta vrsta razgovora je poprilično neozbiljna na teme na kojima mi danas razgovaramo, ali ako želite... Tako da razgovaramo, ja mogu i tako da odgovaram, budući nikakva problem. Ne, možemo da nastavimo, naravno. Naravno, nastavit ću. Istraživanja pokazuju da imate veliku podršku, da biste osvojili treće mesto. Kako gledate sada na tu poziciju posle toga što ste rekli da nećete više sarađivati sa SNS, da je to sigurno, da li to znači da ste bliži saradnji sa Đilasom, demokratskim strankama? Šta znači velika podrška? Pa, mislim, treće mesto jeste donekle podrška veća. A ko je rekao da je na trećem mjestu? Pa kažem da to pokazuje istraživanja nekoliko agencija. Kojih agencija? Nova srpska politička misao, Faktor Plus. Jeste li vi sigurni u to istraživanje? Pa nisam ja sigurna, ali to su svakako, mislim, merodavno istraživanje, jedino ko postoje. Dobro, ne bojim se istraživanja. I neću komentarisati nikakve istraživanja i neću ovde licitirati koje ću mjesto da zauzmem. Trudim se da izađem pred ljude sa onim što sam radio, sa onim što bih uradio, zaista ne napadajući nijednog mog političkog neistomišljenika i ne tretirajući ga kao političkog neprijatelja. Što se tiče saradnje s Srpskom naprednom strankom, tu sam bio poprilično jasan da sa njima nema mogućnosti daljeg razgovora, zato što su upravo ponašali suprotno onome što ja verujem, da bez obzira ako se politički razlikujemo, ne smemo da na taj način komuniciramo. Slična situacija je i sa Pokretom Dosta je bilo. Što se tiče svih ostalih stranaka, lista, kao što sam rekao i na Novom Beogradu, nakon tih izbora spremam se sa svima da razgovaram, nevezano za njihove visoke politike,
zato što mi ovde se nalazimo na lokalnim izborima, lokalnim temama i spreman sam da razgovaram sa svima njima na temu razvoja Beograda i onda ćemo nakon tih razgovora, u zavisnosti od njihovih planova, ciljeva, mojih, videti gde se nalazimo. Znači, razgovarali biste i sa radikalima sa kojima ste u koaliciji na Novom Beogradu? A kako ste zaključili da sa njima ne bih razgovarao? Pa ne, samo vas pitam da to utvrdimo. Mislim, oni ne otpadaju kao opcija. Pa vidite, ako ćemo to da utvrdimo, onda biste morali sad da mi postavite još 15 pitanja. Za znači, svakog ponosa. Pa ja dobro, sam... ovi ostali možda nisu toliko istaknuti. Gde? Pa, po nekoj podršci građana. A radikali jesu? Pa, imaju svakako veću podršku od, na primjer, Zelene stranke. Pa dobro, imaju, ali recimo... Imaju takođe i manju podršku, recimo, od Socijalističke partije Srbije, pa me za njih niste pitali. Pa dobro, to je bilo sledeće pitanje. Bilo sledeće, naravno. Pa ništa. Što se tiče Srpske radikalne stranke, mislim da je to pitanje slično onome da li biste mi vi ukrali sat ukoliko bih ja odavde izašao, zato što ako sa tom organizacijom već, to je strankom, sam našao zajednički jezik na Novom Beogradu i ako sam uspeo sa njima da izuzmem apsolutno njihovu visoku politiku koju nisam želeo komentarišem i sa kojom sigurno mnogim stvarima se ne slažem, ali to nije tema ovih izbora. Čak sam rekao da su to ljudi koji su pokazali najveću političku zrelost, jer su odmah nakon lokalnih izbora došli i rekli da su ovo lokalni izbori u Novom Beogradu, se oni slažu sa mnogo stvari na koje sam ja vodio Novi Beograd, sjeli smo razgovarali, složili se oko koncepta Novog Beograda i praktično odmah napravili dogovor, što se... A recite mi, izvinite... Ako tako gledamo na stvari, onda apsolutno i sa radikalima, naravno, šta više, radikali su, barem što se tiče, opet ponavljam, gradskog i opštinskog odbora, izuzetno bili fair, korektni i pokazali jednu veliku političku zrelost. A šta se dešava sada sa opštinom Novi Beograd, ako vi, recimo, osvojite vlast u Beogradu ili dobijete neku funkciju? To znači da faktički vi više niste predsjednik opštine Novi Beograd. Pa ne mogu da dobijem neku funkciju. Mogu da dobijem samo jednu funkciju. Pa dobro, vi hoćete samo ili da budete gradonačelnik ili nećete učestvovati, je li tako? Mislim, je li na to mislite? Da, znači ne mogu da dobijem neku funkciju, mogu da dobijem samo jednu. U slučaju da vi postanete gradonačelnik, da li, šta, ko će biti predsjednik opštine? Pa bit će neko od naših odbornika i verujem da opština Novi Beograd u slučaju da ja odem na mesto gradonačelnika, prvo, može samo da ima korist od toga, jer sa mesta gradonačelnika mogu daleko više da uradim za opštinu Novi Beograd. Daleko, daleko više nego predsjednik opštine. Na kraju krajeva, budžet opštine Novi Beograd je na nivou koliko neki tamo sekretarijat potroši na benzin ili gradska uprava na ketridže za ne znam, fotokopir aparate. Tako da, daleko, daleko više mogu da učinim za novobeograđane, a i ono što bude bilo do aktuelne novobeogradske vlasti, to je do ljudi koje ću ostaviti tamo, apsolutno sam siguran da ni na jedan način obeograđeni to neće osetiti. Ponavljam, šta više imaće benefite ukoliko ja dođem na mesto gradonačelnika. Jel to znači da bi se u tom slučaju možda raščitila ta divlja gradnja na Novom Beogradu zbog koje su vas često napadali? Kome napada? Predmet spora između opštine i grada. Kome napada? Pa mediji, gradska vlast, tako. Koji mediji? Ne sećate se? Ne. Recite mi koji medij, pošto mi je jako zanimljivo na koje se medije pozivate i to dajete kao relevantnost vašeg pitanja. Pa prorežimski, većina medija. Goran Vesić je u više navrata vas. Znači sad se pozivate se sada u ovom momentu na napade Gorana Vesića kao relevantan faktor. Samo to konstatujem. Pa, on je gradski menadžer. Ne, dobro, samo ja vas pitam. Ja vas pozivam puno tu gradskih menadžera i drugih ljudi na koje se ne pozivate. Što se tiče opštine Novi Beograd i divlje gradnje, odgovorno tvrdi, možda se proveri, da je to apsolutno opština sa najmanje divljih objekata na teritoriji grada Beograda, sa najmanje izgrađenih divljih objekata i najuređeniji urbanistički i najbolje sređena beogradska opština. Što se tiče te konkretno divlje gradnje, koja ima veze sa tim mojim rođakom, to je jedini objekat koji je uklonjen. Ne, znam ja šta me vi pitate, samo meni zanimljivo na čije se mišljenje oslanjate, a sad smo konstatovali da to Goran Vesić, ja ću da odgovorim. Što se tiče optužbi gospodina Vesića, to apsolutno su neistinite i lažne. Vezano za taj objekat, uklonjena je upravo divlja gradnja, bez obzira čoveka što je familijarno povezan sa mnom. Što nije slučaj sa svim drugim funkcionerima i čitavim aparatom, što gradskim, što državnim, bilo bi zanimljivo da se i to ispita. Što se tiče optužbi na račun Savskog nasipa, takođe koji imamo od gospodina Gorana Vesića, takođe...
ne postoji ni jedan objekat u ovom momentu na Savskom nasipu, apsolutno ni jedan, koji je mogao pravno, zakonski da se ukloni, a koji mi nismo uklonili. Svi objekti koji se danas nalaze na Savskom nasipu su objekti u procesu legalizacije u Gradskom sekretarijatu za legalizaciju, kojim na kraju krajeva upravlja i gospodin Goran Vesić i gospodin Siniša Mali, i već godinama na te predmete nema odgovora. Ukoliko bi mi ušli u rušenje bilo kog objekta danas na Savskom nasipu, mi bi bili fantomi iz Savamale, jer u ovoj zemlji, pored toga što je neki objekat nelegalan, postoji legalan način rušenja nelegalnog objekta. Jer ukoliko na nelegalan način rušite nelegalan objekat, vi takođe činite krivično delo. I svi oni koji danas optužuju mene za Savski nasip, a vidim imaju te neke udruženja, Savski nasip i tako dalje, te raznorazne opozicione organizacije, notorne laže izgovaraju, imaju apsolutno jedno otrovno mišljenje na račun opštine Novi Beograd i bez jednog argumenta ga iznose, evo ja sad opet ponavljam, a lako je proverljivo, ne postoji ni jedan objekat na Savskom nasipu koji je mogao da bude uklonjen zakonski, a koji mi nismo uklonili. Poslednji smo uklonili letos, bilo je nekih 30 objekata bez predatog zahteva za legalizaciju. Svi ostali objekti su u procesu legalizacije o kojem odlučuje grad Beograd i dok on ne bude okončan pozitivno ili negativno i dok ne dođe pravosnažno rešenje, opština Novi Beograd nema pravo da ukloni tamo ni jednu šupu. Dobro, ja vas svakako pitam, ako biste bili gradonačelnik, da li biste se potrudili na sve moguće načine da se taj proces ubrza? Čega? Rušenja tih objekata. Znate šta, ta priča o rušenju objektima na teritoriji grada Beograda, mislim da na teritoriji grada Beograda ima preko 200.000 nelegalnih objekata. I ja vas mogu da razumem, jer vi ne znate kako to izgleda, i te twitteraše i ljude na društvenim mrežama koji kažu idi ruši i tako dalje. Mi smo na Novom Beogradu učestvovali u uklanjanju par objekata, na Ledinama recimo divljih objekata. Sad ću ja vama da probam da objasnim kako to izgleda u praksi. Prvo tu dođem neka firma koja je dobila na tenderu za uklanjanje objekata, vaši inspektori su tu prisutni i to se sve dešava uz asistenciju policije. Nad policijom nemamo uticaj, tako da zavisimo kako će se oni ponašati. Građani tada koji tu obično žive, vežu se za radijator, dovedu decu, dovedu stare, dovedu komšije, kamenuju vas, proklinju vas, gađaju vas, onda ta firma koja je dobila to da ruši, odustane, kaže meni ovo ne treba u životu, policija ne želi da ulazi u sukob i obično se to rušenje odloži. Onda se zakaže novo, onda se slično desi na drugom, na trećem i onda prestane to. E sad vi, ja bih volao da vidim sve te koji na taj način govore, kako će da dođu da sruše 300.000 objekata u Beogradu, pošto to funkcioniše na ovaj način. Mislim da je to jedna jako, jako pipava i jedna tema koja je olako se koristi u javnosti, zato što ljudi nemaju pojma, to mnogo dobro zvuči, idi ruši. Prvo, mislim da se mora zaustaviti divlja gradnja. Divlja gradnja ne može da se zaustavi na način, zakon koji funkcioniše danas, da je naš inspektor izađe na teren, zatvori gradilište, stavi traku. Nakon toga investitor skida traku, nastavlja da gradi i vi ništa više ne možete da uradite. Znači, tu mora da bude jedna koordinacija sa policijom i tu podržavam, u jednom momentu mislim da je Đilas rekao da se vrati beogradska policija pod ingerenciju grada, jer postoje mnogi procesi koje vi ne možete da sprovedete ako nemate direktnu koordinaciju sa policijom. Kada bi se za početak zaustavila divlja gradnja, to je onaj koji bi skinuo traku i nastavio gradi, ukoliko bi bio uhapšen i odmah sproveden u zatvor, e onda bi možda ljudi u budućnosti razmišljali da će da nastave da grade kada izađe inspektor i zatvori gradilište. Nakon toga treba napraviti prioritete i objekte koji zaista ugrožavaju javno dobro, koji se nalaze na raskrsnicama, na saobraćajnicama i tako dalje, i ti objekti moraju da se uklone. Svi drugi objekti treba naći način, i to jeste, evo već 15. put tema legalizacije se pokreće poslednje 3 decenije i niko je na kraju nije sproveo. Svaki put nakon novog zakona o legalizaciji mi imamo novu divlju gradnju, nove divlje objekte i na sve se svodi na to da, evo tako, ljudi koji ne znaju, a ja vama ne zameram što ne znate, ali evo, iskoristim ovu emisiju da ljudi drugi saznaju, da nije to srušiti i ovu čašu kad bih srušio i ovo staklo ovde što se prospe, neko mora ga pokupi. Srušiti kuću nekome gde živi, to uopšte nije tako lako i jednostavno. I to može samo jedan laik i neuk čovek i neznalica da smatra da se to izvodi jednostavno preko noći, zato mora jedna ozbiljna sistem da bude napravljen, da mora podrška sa svih nivova vlasti, i gradskih, i republičkih, i tako dalje, i za to mora jedna svest ljudi da bude potpuno drugačija nego što je danas. Mislim da je to problem s kojim se mora dubinski pozabaviti za početak, da se zaustavi divlja gradnja, koja se i dalje nije zaustavila,
vi imate blokove naselja po Beogradu koji idu bez dozvole. Znači imate lamele čitave koje se grade. Upravo kod tog gospodina Vesića, gradom koji vodi, lamele čitave nastaju po Beogradu, ali je on našao problem na Novom Beogradu koji, ponavljam, je ubedljiva opština sa najmanje divljih objekata, možda čak i šire od teritorije grada Beograda, pričam vezano za Beograd. Tako da ukoliko bi dobio priliku da dođem na čelu Beograda, toj temi mora se priče mnogo, mnogo ozbiljnije nego tako kako ste i vi postavili sad pitanje, kako ljudi to konstatuju, a da li ćete to srušiti, i onda kao da, srušit ćemo. To tako ne može. Znači i u saradnji svakako sa policijom mislite da bi bilo dobro da se vrati pod... Pa ona bi bila dobra ne pod neke, nema nekih ingerencija. Može da se vrati pod ingerencije, ali možda se ne vrati, tako je. Ja mislim da bi to bilo dobro. Ja ne znam kad je ona, mislim nekih 90. godine, krajem 80. kad je, ne znam sad tačno, slagaću vas, kad je ona izvučena iz gradske uprave, nekad je bila pod gradskom upravom, mislim da bi mnoge stvari i bezbednost dece, škole, vrtići, i ono na čemu mnogi potenciraju, ja to podržavam, naravno i ova aktualna vlast, vidim da je taj aspekt bezbednosti dece po školama, vrtićima važan i tu će uvek svako imati podršku od mene, ali mislim da to je ipak mnogo jednostavnije kad imate policiju u sinhronizaciji direktno i kad je pod upravom grada Beograda. Bilo bi dobro, nevjerojatno će to se uradi, zato što prosto to nije u interesu normalno oni koji su na nivou republičke vlasti, ali mislim da o tome treba razgovarati, razmišljati, da je to možda nešto stvar koja bi mogla u budućnosti učiniti, koja je dobra stvar. A recite mi sad neka dosadašnja vaša saradnja sa gradom. Kao predsjednika opštine, nedavno ste u par nekih intervjua i naveli da sada imate problema sa nekim budžetskim inspekcijama, da se šalju, da... Da, pa mi sa gradom nemamo skoro nikakvu komunikaciju već godinu i po dana. Pre toga ona je bila više kolokvijalna nego praktična. Nismo uspeli nijedan zajednički projekat sprovedemo, ali smo kao imali smo tu komunikaciju što mailom, što telefonom i tako dalje. Ona je stala pre nekih godina nešto dana kad sam ja objavio ću se kandidat za gradonačelnika. Ne znam da li su se naljutili ili šta se tu desilo. Nakon toga smo dobili... Nisam ja o tome puno pričao i kuko i trudit ću se i sad to da ne radim, ali pitali ste pa da ne bude... Voleli bismo ipak da znamo zašto se šalje inspekcija. Pa budžetsku inspekciju je... je pravo gradonačelnika pošalje kad god hoće. Nema zašto. Zašto morate pitati gospodina Sinišu Malog, ne mene. Budžetska inspekcija je bila u opštini Novi Beograd recimo 7-8 meseci, ne postoji ni jedna inspekcija duža od 15 do 20 dana, toliko traje, ili mesec dana, plafon koliko se radi jedna opština, naša je rađena 8 meseci, nakon toga je ušla, to jest paralelno je ušla policija, policija je praktično još uvek u opštini, ne postoji predmet koji nije rađen, kontrolisan, zašto, kako i zbog čega, to morate pitati u policiji, normalno da su to uvek neke, da li anonimne prijeve, da li... Da, znači nisu vam neko obrazloženje konkretno dali. Nema im obrazloženje, bila je da li anonimna prijava, da li prijava od budžetske inspekcije. Budžetska inspekcija je napravila izveštaj na 800 strana koja je nama dala u štampanoj formi, a dužna je da nam da u elektronskoj, ali zato je elektronskoj predala policiji gde praktično nijedan predmet po njihovom izveštaju nije u redu. I onda su oni na osnovu toga imali pravo da sve ponovo iz početka kontrolišu. I to se radi, u budžetske ušla ponovo pre meseci i po dana i rekli su nam ponovo da će da rade ponovo dva meseca i evo sad neke posebne informacije koje imam, mislim, iz našeg pravobranilaštva opštinskog i naša načelnica, ona s njim u dnevnoj komunikaciji, mislim da će tu biti neke kontrakrivične prijave podnete sa strane opštinske uprave protiv budžetske inspekcije, mislim da su prešli u ponašanju svoje nadležnosti, da su takođe zloupotrebljavali, iznosili dokumenta i davali u javnost koja ne smiju da budu iznošene u javnost, tako dalje. Tako da sad ne ulazim dalje, u svakom slučaju sa gradom nemam nikakvu komunikaciju, dva rebalansa budžeta opštine Novi Beograd je nula, ne postoji nijedan projekat koji smo uspeli da sprovedemo poslednjih par godina, ali i pored toga, dokle god sam na mestu predsednika opštine, a to sam pokazao mislim i pre dva meseca kada je bila ta tema aktualna tih kartica penzionerskih, koje ni do dan danas nismo dobili na Novom Beogradu, inače da znate. Kad su me prvo prozvali na televiziji da ja sa njima ne želim da sarađujem, a onda kad sam ja rekao ja želim, zato što nije stvar šta ja mislim o vama, nego nemam pravo ja Novom Beograđane da uskraćujem, pa čak ni jednog takvog projekta koji je diskutabilan, ali u svakom slučaju ne mogu da imaju štetu od toga. Ni dan danas ih nismo dobili i ni dan danas penzioneri u opštini Novi Beograd ne mogu da popune taj formular za tu karticu. I to je odluka ove vlasti. Kogod bude sutra bio na nivou grada na vlasti, ako ja budem ostao predsednik opštine, nevezano iz koje stranke, koje je formirao, moje obaveze da sa njima komuniciram i sarađujem za svaku stvar koju interesuje Novi Beograđani. Ja to sada javno kažem.
to što oni nisu želeli sa mnom to da rade, to ne znači da ću se ja tako ponašati ni prema njima, niti prema bilo kome drugom, zato što nemam pravo, nije ovde stvar lično Aleksandra Šapića, ako sam na mestu predsednika opštine gde jesam, ja moram da činim sve što je u interesu Novog Beograđana. A dobro, ako biste bili ovaj na mestu gradonačelnika, da li bi onda isto važilo i za recimo predsednike opština koji su i dalje ovaj, većinom iz Apsolutno. Srpske napredne stranke, isto biste sarađivali Apsolutno. Sa njima? A to je moja obaveza. To je obaveza svakog gradonačelnika. Nemate pravo, pa nisu ovo ni nama tata ostavio, nisu naše lične prćije. To što, da li se ja meni simpatičan tamo neko sa Palilule, Savskog Venca, Rakovice, to uopšte nije tema. On je legitimno izabran predsednik opštine Palilula, Rakovica, Savski Venac i sutra ukoliko budem bio na čelu grada Beograda, ne postoji ni jedan razlog da s tim ljudima normalno ne sarađujem u interesu Beograđana, a onda i svih tih građana koji žive na njihovim opštinama, jer to su sve isto tako, ovaj, takođe Beograđani. Jel? Znači, naravno da. Recite mi, ovaj sad, pojavile su se i neke optužbe na vaš račun da ste pretili nasiljem nekim političkim neistomišljenicima koji su, jel te, vas prvi ovaj, javno prozivali? Pa Nebojša Krstić, pa onda je on navio. Pa ne, ja nisam našla da ste mu vi pretili, ali on tvrdi, pa ne znam da li biste hteli da odgovorite na to. Gledajte, vi, ali sve vreme tako, na taj način vodite intervju, nemojte se ljutiti, ali ja mogu da kažem ovde, znate šta su sve vaše koleginice govorile o vama, vi kažete, pa ne mogu da vam kažem, ali to je jako ružno, ali... Pa ja vam samo recite, dajem priliku da odgovorite. Neću da odgovoram kad niste postavili pitanje. Nisam našla te optužbe. Pa onda nema šta da odgovaram. Tako. Ako ne postoje, onda nema odgovora. Ne, nisam našla pretnje, ali ako neko kaže da ste mu pretili, šta imate da kažete o tome? Nema šta da ja kažem da nisam pretio, a i vi kažete da niste našli pretnju, tako da... Dobro. Ali komentarisali ste zato, na primjer, ovaj, ovu emisiju Lava Pajkića. Kako sam komentarisao? Pa napisali ste, podsjetili ste da ste ovaj, organizovali koncert humanitarni. Nisam, niste dobro pročitali. Nisam organizovao koncert. Pa ponudili ste... Ponudio halu, jesam. Halu. Ali nisam podsjetio da sam organizovao. Pa ne, ovaj, ja sam... Niste to vi podsjetili, ne. Nisam organizovao, nije bilo koncerta. Dobro, koncert da, se nije organizovao. Ponudili, da ponudili. Tako, ja sam podsjetio da sam ponudio, a ne da sam organizovao, to hoću da vam kažem. Pa dobro, šta je tu sporno? Pa ne, hoću da kažem, mislim, kako se osjećate ovaj sad, posle svega toga, posle svih napada? Pa nije, ne osjećam se lepo, ali ne verujem da bi se bilo ko osjećao lepo na mom mestu. Ne osjećam se lepo, a i to je to. Niste to doživjeli kao satiru, mislite da je previše? Pa znate šta, ovaj, kogod je to doživeo kao satiru, da vas neko naziva govedom, gradonačelnikom, da vas vređa da ste malouman, da ste siledžija, da ste lopovi, hohštapler. Ako je to satira, onda se ja baš ne razumem u satiru. A ako pritom to još radi neko čijem sam, ako ništa drugo, ponudio pomoć, čijoj majci pre par godina sam ponudio pomoć, onda je to više govori o njemu, a ne o meni. Ja s njim nisam ulazio u raspravu, ja sam samo ostao iznenađen kad se to desilo i ništa više. Dobro, a komentari povodom Radulovića i njegovih optužbi na vaš račun da... Ste lopom. Gospodina Radulovića sam pozvao da, mislim da je njegova građanska dužnost, da za bilo koje saznanje o lopovluku i malverzaciji da odeju da prijavi to nadležnim organima. I ako postoji nešto što oni nisu utvrdili za ovih godinu dana, što sam malo pregovorio, da on ode da im prijavi, a da ću ja za te optužbe svoju pravdu da potražim pred sudom za lične optužbe i uvrede koje je iznao na moj račun. Znači, planirate tužbu da podnesete protiv njega? Pa, rekao sam to, da. Poštovani gledalci, naš današnji gost je bio Aleksandar Šapić. Vama hvala na pažnji, gledajte i dalje televiziju Šabac i čitajte List danas.